Ja, moći da ispuštaju polako na usta. A pada na žicu. Znaš, neki, kad popusti onu polovnu ručku, gotovo, ova sad je pušta dole. Ovo seče skroz dole. Ja. Dobro, idi tamo nuče nešto tako. Idemo čiča kako se... Raste uzbuđenje, adrenalin. Zadimili su tamo negdje. Otišao na pivo. Adrenalin sad, ajde. Može da Kako si stavio gas? Pa baš sada zove, jel? Ovo je čini kad se približi. Da. Gdje si sad našao? Alo? Da. Gdje si sad našao? Može, nemam ništa da govorim, sutra konkretno kao treba. To zavisi koliko drvo, šta je u pitanju, stvarno, nema prezira. Ako je ispod struje, znači to nije naliko sad treba na maksimum pola sata ili sad treba. Evo ga, kreće. Da. Pa ne znam, mi oko pola 8 krenemo odavde, znači do pola 9 smo tamo, pola 9 da isključe struju i pola 9, da. Kada izvadi Iver? A? Kada izvadi? Izvadili je rođen, još ga šutira. Gde ti sekira? A sad. Tamo gledaj još. Nemam pojma, ne vidim. Ovo tamo i učite. Ajde, jebem. A ti ne sve snimaš? Također, ovo troši Evo ja ga u kurac. troši film. Da. Ja ga nikako u kurac sam. Dok izvadi Iver, znači koliko si Iver radi, po 10 minuta, 20, neko ime da radi Iver. Mislim da je izvadio, ja šta je? Evo ga. Sad kreće. Ajde, gornja strana. Da krsti se. Kojim komandi, ili neko komandi ovime navuči, ne? Ne. Ti ti stojiš ispod drveta oko njuzgaro jedna, opušiš mi kurac. Ovo ne da odmah dobro mjesto. A? Meni se sviđa. Gleda budala bre tamo. Koji bre? Ma taj bre u... Ovi ne navuku. Onaj u crvenoj guzi ili? Ne. Ovo je sveće ravno, Gorane. Da treba tu malo pod Iverom. Ne treba, ode ona pravo na čamce, gledaj. Gle se, Će poklopi i njih jebem ti sunce. A gdje će onaj, gdje se guzi, onaj s traktorom ide vamo? Gotovo, sad zakon ti... Ovo se pola pada preko. Kurac, ja, Gdje je? ide, Ode kurac, ode tamo u stranu. Recimo, Čuj mamu vam jebem u pičku. Nije dobro. Sad, moj